Trenutno u COVID ambulanti radi 9 ekipa, to je neki naš maksimum, s obzirom da obezbeđujemo i rad na vakcinaciji i u ne-COVID ambulanti, tako da se trudimo da pokrijemo COVID ambulantu i da naši sugrađani tamo što manje čekaju. Ja molim naše sugrađane da budu strpljivi. Zamolila bi opet sugrađane koji vide kad je neko sa težom kliničkom slikom, kad se guši, da propuste. Znači, molila bi takođe da oni koji su stabilne kontrole ne dolaze za vikend, jer tada je manji broj lekara, da bi bar jedan vikend mogli da odmore lekari. Tako da za vikend, evo, promenjen je rad ambulante, radiće ambulanta od 7 do 20 časova, dežuraće 5 ekipa. I molim sve one koji su stabilne kontrole sa stabilnim stanjem da ne dolaze za vikend, nego da to rade radnim danom kada je 9 ekipa.